Dobroveče. Nadam se da i vama večeras pašu stvari lagane. Meni sigurno da. Nadam se da ste dobro, jer kreće, naravno, emisija Ljubav i moda. Ljubav je uvek u modi. Ali pre nego što vam najavim vašu i moju večerašnju gošću, moram nešto da vam priznam. Vi znate da sam ja vrlo jedna iskrena osoba i da nikada ne lažem. Kada sam pročitala neke tekstove i kada mi jedna moja prijateljica predložila da mi večeras bude gošća, koju ću vam predstaviti naravno malo kasnije, ja sam rekla, ma kakav bre feng shui, ja to pojma nemam, ja, to su neke bezveze stvari. Međutim, uzela sam neke tekstove i pročitala i onda sam shvatila da sam, kada sam ja počela da se preseljavam, da sam shvatila u kakvom sam ja haosu živela. I setila se i Louise Hay koja je rekla, kad krenete da pravite mentalno veliko spremanje, krenite od svoje kuće. Šta je meni iznad moje glave bilo na tavanu? Koliko kesa sam ja bacila pored kontejnera, jer sam shvatila da te kese nisam otvarala 2-3 godine i da te kese meni ne trebaju. I onda sam ih bacila. I onda sam se zainteresovala i ja koja sam, ja sam uvek vama govorila da čovek se uči dok je živ i da nikad ne treba da zatvara vrata i da odbija kao kakve feng shui, ja ću da uredim svoj stan kako meni padne na pamet i u njemu će mi biti lepo. I onda sam počela da razmišljam zašto su se meni u životu neke stvari događale. Zato budite vrlo pažljivi, nadam se da vam je muž skuvao kaficu, ako nije muž onda ste sami, i da ćemo večeras da zaplovimo u jedan božanstveni svet vašeg doma, vašeg prostora. A moja sagovornica kaže da je u stvari vaš i naš dom, u stvari naše telo. Ona se zove Sandra Drinčić i direktor je Feng Shui instituta. Želim vam dobroveče. Sandra, ovo je bio moj iskreni, zaista iskreni ovaj uvod, jer ja svoje gledalce nikad ne lažem. Uopšte nisam bila zainteresovana za to, dok nisam pročitala neke tekste. Ja sam se oduševila uvodom, svaka čast. Iskrenost je danas, u stvari, ima svoju najveću vrednost. Da, u ovom vremenu u kojem mi živimo. Moji gledalci znaju da ja nikada ne lažem. Da sam ali, da vam kažem, ja mislim da sam ja bila svojevremeno još gora po tom pitanju. Verovatno, nikada ne bi ni bila u ovome da nije ta, pod navodnicima, lepota i luksus prostora koji sam stigla svojevremeno i doselila se, dok me nisu doveli do toga da se borim maltene za svoj život. Ovo je zanimljivo. Ajde da krenemo od te vaše priče. Ja nisam živao u nekom luksuzu, ali ja sam prosto... Ali čitajući vaše tekstove, onda sam shvatila zašto je moja baka živjela 100 godina. O tome ćemo pričati. I moj deda živao 120 godina. I o tome. Ajde da krenemo od vaše priče. Luksuz, Nemačka... Moja priča je bila pre luksuza, je u stvari cilj je bio da mi dođemo do tog luksuza. Jer moj suprug bio profesionalni fudbaler i jedan među najboljima. I očekivao se neki veliki ugovor. Ja sam rođena u Nemačkoj, moj otac je u Nemačkoj i meni je samo želja bila ako će negde da potpiše da to bude Nemačka. To se na kraju tako i desilo i uvek te neke sudbinske stvari se dešavaju baš tako. Da. I kad smo smatrali da smo pod navodnicima uspeli, da smo došli do toga velikog novca, da ćemo mi sada da formiramo porodicu, da budemo sretni i tako dalje. Luksuzan stan koji smo iznajmili u Nemačkoj, koji je stvarno bio estetski savršen, funkcionalno savršen, ali bio je u prizemlju zgrade, ispod spavaće sobe u kojoj smo spavali, bilo je 7 veš mašina i dan danas je ta zgrada sa 7 privatnih stanova, sa 7 veš mašina dole, koje u tom stanu ja ne znam. Ali pitali su me ljudi, pa kako sam da suprugu ništa nije desilo. Meni su šake počele da se koče 15 dana ili 3 nedelje nakon useljenja u taj stan. Suprug je prešao u drugu sobu ili pak je to Bundesliga. Od njega se zahtevalo da on bude odmoran i da trenira. Mi nismo imali uopšte ni jednu onako ideju šta je uopšte moglo da se desi. Ja sam bila isto sportista, bila sam organizam zdravu, treniran i tako dalje. Međutim, ta količina zračenja, negativnost. Jer ja sam tek kasnije, kad sam ušla u ovo, u stvari uradila analize svih naših prethodnih
nekretnina u kojima smo živeli. Jer kad sam ušla u to, ja sam u stvari krenula na sve moguće načine da istražujem. Jer ja sam bila najnevernija po tom pitanju i za mene je Feng Shui bio jedna ogromna glupost. Iako, kao i za mene. E onda kad sam ja u stvari kod Kineza koji je u poznim godinama pravi majstor za te stvari, kad sam ja počela sa njim da učim i kad je on rekao, ma, bit ćeš čudo. Ja sam pomislila da čovjek nije baš priča istoj svesti kad mi je to rekao. U čemu da budem čudo? U tome da on meni objašnjava zašto čaša sa vodom treba da stoji na aktivatoru. Da se voda ta aktivira. Znači, to je za mene bilo totalno nepojmljivo sve. Da, da, da. Jer ja kad sam se povratila sam se kad sam se selila iz tog stana. I postao je čovjek koji je meni... A šta su značile te mašine? Znači, veš mašine ispod spavaće sobe, stan je bio u prizemlju, veš mašine ispod spavaće sobe su dale ogroman uticaj na razornost moje aure, na stanje organizma. Kad god je osoba na zračenju, prvo što se dešava, pada magnezijum, kalcijum u organizmu. Ti oligoelementi su katastrofa. Dolazi do promjene stanja krvne slike. Dolazi do toga da organizam počinje kao biljka kad se suši, a dijagnoze nema, ne postoji. E sad, to kočenje šaka je meni bilo katastrofalno tegobno i fizički, jer nikad nisam znala koliko će šake da mi se ukoče, koliko će to da traje. Ja nisam mogla da se presvučem, nisam mogla da imam u toalet, nisam mogla ništa. Oni su čak uključivali meni elektrošokove na terapijama i sve moguće terapije probali i injekcije u vracu davali. Ja ni ne znam, stvarno Nemci šta su sve probali. Onda sam ja rekla, ja došla sam do stanja da ja više ne želim uopšte da živim. I vratila sam se u Srbiju. Majka mi je radila u prekršajnom sudu i žena koja je uopšte, mislim, isto bila van svega toga. Mi nikad nismo otišli kod astrologa, numerologa, nikada, znači nikada. I čuli smo za, preko, tad je bio dečko koji je bio fizioterapeut mlade reprezentacije u fudbalu, on je mene sreo kad sam stigla iz Nemačke i već sam imala kragnu oko vrata, mnogo sam bila smršala i on kaže, šta ti je, dođi kod mene da ti ja pomognem. Ja kažem, Nemci su sve probali. A šta, medicina, ništa? Ništa. On je isto fizioterapeut, on je meni radio jedan dan, drugi dan terapije, elektroterapije, treći dan je prišao i rekao, pogledaj, ja sam sav mokar, ja ne mogu da ti radim terapiju. Pa kažem, kako ne možeš da mi radiš terapiju? Svi me ostavljaju. Ne može niko da mi pomogne. Kaže on, ima čovek koji je parapsiholog tu i tu u Beogradu, ide koji je, kakav parapsiholog? I stvarno, majka me natera i mi odemo kod čoveka, čovek, ja ne znam, ne znam. On je bukvalno meni, znači tada ja nisam znala šta je to. Čovek je meni ovako sa dva prsta rekao mi da legnem, namešto mi je želudac, ja znam da sam ja počela da se smejem. Majka je počela da plače, ne znam o čemu se radi. Kaže, prvi put posle godinu dana si se nasmejala. I on je neke prirodne lekove čovek tada pravio. Znam da sam uzimala kapi od belog luka, od pelina kapi i tako dalje. I brzo sam se oporavila, ali se nisam vraćala u Nemačku. E, kad sam se oporavila, moj zahtev suprugu je bio da menjamo nekretninu. A onda se desi da, pošto je rekao, nemaš, kako ja, ne mogu sad ništa da menjam. Ali šta se desi? Promjena kluba, promjena grada, moj uslov da on uzme kuću. Mi se uselimo u kuću, ja nova. I tad krene sve. Moj temperament, moja jačina, moja snaga, moja medicinska struka u kojoj sam bila davno, davno, još iz srednje škole. I ja krenem stvari toga. Ali u stvari to je bila neka tvoja podsvesna želja. Nisi znala o čemu se radi, ali neka intuicija da treba da doneseš odluku, da nešto u svom životu treba da promeniš. Ali to je sad, evo sad se opet vraćamo na to, dom treba da se uredi tako da se u njemu osjećamo prijatno. E sad, ja sam mislila da se ja u mom domu osjećam prijatno dok nisam krenula da se selim i da bacam 1001 stvar. Ali znate šta je to dalo? I šta ljudima to danas daje? Stagnaciju. Životnu stagnaciju. Nije to, kažu ako ljudi, mi se vežemo za uspomene. Ok, mi uspomene možemo da imamo u jednoj kutiji spakovane, koje su nam stvarno drage. Možemo naše uspomene da pretvorimo u pisanu formu. I uvek kažem, ljudi, pišite. Pišite i dešavanja, pišite snove. Evo, meni su sve sveske ispisane. Ne to, ovo je druga stvar, to ja gledocima moram da kažem. Znači, Ruška se spremala za emisiju i za intervju sa mnom onako kako se nijedan mladi novinar ne sprema.
Znači, ja ovo još nisam videla, te pripreme i ti sastanci i ti dogovori i njena sigurnost da je prošla kroz svaku temu o kojoj želi da priča na pravi način. Da. To je stvarno, ja kažem, treba učiti. E, pa zato, moja emisija traje 21 godinu i ja uvek dobronamerno poručujem svim tim mladim autorkama i voditeljkama emisije da se... Ja znam po sebi kad dođem da se one čak o meni u kojoj se svako sve zna, opet se ne pripreme, a ti si videla. Da, sedeli smo, a ja sam imala ispisanu... Jedno po jedno, da. Da te pitam neke stvari, ovo je tek početak, jer prvo sam se najiskrenije ja zainteresovala i onda sam shvatila... Onda sam shvatila, recimo, meni godinu dana kaplje u kujni voda i šte. Rekao, doći će majstor, ja to nešto sama kao vežem, popravim. I onda sam shvatila, šta znači? Ode novac. Ode novac na neplanirane troškove. I šta još? Zdravstveno može da dođe do sinuzitisa ili do... Znači, curinosa. I onda sam stvarno... Onda, stvari koje... dve godine ne koristimo. Šta znači to čuvanje? E, to je ono što... Zašto imam Feng Shui institut? Prvo, institut kao instituciju istraživačku. Dan danas, na međunarodnom nivou, tajne koje dobijemo, mi to sve moramo da probamo. Ja svaku tajnu koju mojim učenicima prenesem ili ljudima na seminaru koji su taj dan prisutni na seminaru, znači njima je dato da oni dođu. I uvek kažem, trudite se da ostane u četiri zida. Ali radite drugim ljudima, ali nemojte da otkrivate kako ste došli do tih znanja. I sve što vam pričam, nemojte da mi verujete, probajte. Jer ja nisam verovala. Ja sam svaku tajnu morala tri puta da probam. Ali ja sam tebi poverovala, mi smo sedeli, kako ti sad možeš, po čemu ti možeš da daš sad neku dijagnozu? Ja sam nešto pričala kako je dole neka vlaga ispalo je da taj koji je tu živeo, da je ostao bez kose, bio mlad. Ne, uopšte mi nije to jasno. E, pa to su te... Ne, ja sad doću i ja učim, ja, dragi gledalci, i ja večeras učim, to da znam. E, pa to su te tajne. To su te tajne sa terena i to je ta praksa sa terena. I onda kada pričamo, u stvari pričali smo o domu. I ja slušam u toku razgovora. Znači, ako imam crtež, nacrt, skicu doma, zato radim najviše besplatnih radionica, jer ja kažem, ja nekako na taj način praznim svoju energiju i tu svoju moć. Kada vidim nacrt nekretnine ili kuće, ja pričam ljudima šta se njima dešava i kakvo je zdravstveno stanje. Jer smatram da pravi stručnjak treba bude vrhunski dijagnostičar. I kad smo pričale na sastanku pred emisiju, pričali smo u vezi toga što ste mi objašnjavali kako ovde dom, ovde dom, ovo ovde izgleda, ovo je ovde, ovo je ovde. Ja vas slušam. Ali znam, znači automatski, gde se to što ste vi meni rekli odrazilo na ukućane. Na koji deo organizma? Znači, buđ, vlaga, hronično kožno obolenje. Dom je i ljudsko telo su nerazdvojni. To je jedno te isto. Znači, kažu, pa mi smo iznajmili prostor. Ili ja imam iznajmljenu studentsku sobu. Studentska soba je njegov život. Tu je njegov donji veš, tu su njegove knjige, tu su njegove stvari. Tu je njegov život sada. I ogroman je uticaj. Da li je taj krevet stari? Da li ima metalnu konstrukciju? Sve što loše utiče na auru. Da li je na mesto zračenja? Zašto kažem svima stavite sušenu trsku, podnu asuru, da štiti od svih mogućih štetnih zračenja ispod kreveta. Znači, to je, kod Kineza to je 150 dinara. Znači, to su stvari, nije Feng Shui, znači nešto što je nepristupačno i nedostupno. Svako u kući može da ga ima na pravi način. Šta je Feng Shui? Usklađenost čoveka sa prostorom i sa energetskim tokovima unutar prostora. U svom prostoru osjećaš dobro. Dobro. Ja mislim da mi sami dajemo energiju tom prostoru. Ključno, da. Ključnu energiju. Ja znam svako ko je dolazio kod mene, imala sam ogromnu kaljevu kupeć i bukovinu, jer drvo je čudo jedno. I svi su govorili, jao Bože, kakva je divna to atmosfera, baš tu gde sam ja bila smeštena u tom domu. Znači da je u stvari taj dom naše telo i naš neki mentalni sklop. Ali naravno da pravimo greške. Evo ja recimo, ajde da krenemo, pošto od nečeg moramo da krenemo. Od ulaznih vrata. Ajde od ulaznih vrata. Ajdemo od ulaznih vrata. Ja sam imala stara ulazna vrata
gde je gore bilo staklo. Dobro. I to je godinama je to staklo stajao, dok pre dva meseca to nisu mogli ta hrastova vrata lopovi da otvore, nego su razbili staklo i uhcilo staklo i pokrali. A staklo... A vrata su bila dugo, dugo godina, ta vrata. Vrata su bila 100 godina od kad je moja majka to donela. Znači ovako, ajmo dve stvari. Ajde. Jedno je, neko je mogao da se meša u porodične odnose unutar tog doma. A druga stvar je, neko je mogao da ima problem sa nogom. Staklo. A pa ja ne otkrivam šta. A ti, pa kaži. Ne, ne, staklo kad je na ulaznim vratima, uvek se neko meša u dom. Kada su stara vrata... Ali to je zamagljeno, stara. Nema to veze, staklo je staklo, nije znači čvrst materijal. Uvek se, znači, neko, pa ušao da, uvek se neko meša. A ovaj, kada su vrata dugo, dugo, dugo godina, dugo, što kažete, ko zna, znači to je treća generacija da. Koja su preuzela ta ulazna vrata u svoje vlasništvo na sebe, neko mora da ima problem sa nogom. Znači, to su moje istraživanja. Ulazna vrata su ulaz svih mogućnosti, ulaz energije. Znači, svaka kuća od pamtiveka je pravljena tako da ispred sebe ima otvoren prostor, znači ispred Dobro. Ulaznih vrata i da se vidi deo neba. Znači, Dobro. Tako treba svaka kuća da bude. Iza da ima blagu uzvišicu ili da ima drugi objekat što su leđa. Znači, kako na stolici sedimo? Imamo rukohvate, imamo naslon, znači naslon, da budemo da. Stabilni, da budemo sa obe noge dole uzemljeni. Tako svaki dom. Koji god znači, dom... krećemo od vrata. Jeste. Koji god dom ili kuća ima nazad nizbrdicu, njima sve pada. Čak neko posle pete godine počinje da ima u kontinuitetu problem sa leđima. Loši porodični odnosi. Kako da... Znači, kada je nazad nizbrdica, iza kad je doma. Tako. Ili, na primjer, kada ulazna vrata nemaju otvoren pogled, nego gledate u deo zida, u drugi objekat, znači imate blokadu. Znači, ulazna vrata moraju se otvaraju 90 stepeni. Pored ulaznih vrata nikako ne smiju da stoje cipele. Cipele stoje u cipelarniku. Znači, mi ne smemo energiju ulice, eto, dostavljamo tu gde su naše mogućnosti. A šta oni koji ostavljaju ispred... E, ali to je bilo u stara vremena, ne, to u starim kućama, se, u Bosni, i, znači cipele su bile, po Srbiji se, da se ne prlja dom da se ne prlja i da ostane dom. Ispred znači, sve. Znači, cipele ne smeju da stoje unutar. U predsoblju, Bravo. Pored vrata. Tako to. Je, tako je. Ispred doma mogu da ostanu, ali danas mi to u Beogradu i u drugim gradovima to ne možemo. Znači, možemo opet negde u selu da se izujemo ispred kuće i da uđemo. Znači, u stara vremena naše prabake i bake su dobro znale šta je feng shui i to stalno naglašavam. Jer ja sam prava ona, ja kažem, ja sam svoj feng shui učila tamo gde sam odrastala. Da. Kada sam došla do ovog nivoa, ja sam se onda u stvari setila. Zašto se pričalo testu kada se stavlja u rernu? Zašto se uveče heklalo i štrikalo? Zašto se uvek pravile šale kada one... Ja sam imala baku koja je bila pravi feng shui mag. Oni su, njih četiri sestre su bile prave Bosanke. Ja sam svoje svako leto provodila u Bosanskom Grahovu. I ja kad sam ušla, znači nakon mog školovanja, mog odrastanja, mojih silnih menjanja država i inostranstva, udaje za gospodina Zdravka Drinčića, nekadašnjeg poznatog fudbalera, i ulazak u moj sfer feng shui nauke. Ja sam posle 2-3 godine se osvestila u stvari da sam ja svojim odrastanjem mnoge tajne naučila. A da ja nisam znala da je to tako. One su bile mudre žene, one su bile pametne žene, one su znale kako se komunicira sa domom, kako se komunicira sa prostorom i dvorištem. Kao što sa cvećem komuniciraš. I znate šta je problem? Što te generacije, što kažem druga polovina 20. veka, su to propustile. Sada mi treba svoje naslednike da učimo. Ali sad se vraćamo, sad se nekako vraćamo. Ja sam se setila da je moja baka, moja majka sirćetom kuću prala i da je cimet stalno držala tu negde, da popijemo kašikicu cimeta, nisam znala da se cimet stavlja u vodu. Zašto? Cimet se stavlja u vodu, cimet povećava frekvenciju prosperiteta. Cimet kada se pije, on jednostavno niveliše stanje nivoa šećera u organizmu. I baka vaša je znala zašto to radi. One su znale svojevremeno sve zašto se i zbog čega i kako radi. Zašto su odmrzavale zamrzivače, one prve kutijare. Kutijare, ledenjače zvane, to su bile ledenjače. To se odmrzavalo jednom u par meseci da oni
očiste sve, da se kaže izluftiraju taj zamrzivač, da okrenu ono meso ili šta već, povrće koje je bilo dole, da stave gore, da se brže potroši, iznosili su posteljine i organe da se osunčaju. Da šta se znači osunčaju? A šta je to u Feng Shui-u? Yang energija, energija sunca. Zamisli da mi znači, više to nigde nisam videla da neko... Ali sada, ja kad mojim klijentima kažem, to je nebitno da li je neko iz nekog sela, da li je neko koji je multimilioner. Oni isto postupaju, isto rade, isto slušaju moje znači, savete. Znači, posteljinu svako jutro treba izneti da se... Ne mora svako jutro. Svako jutro šta je bitno? Da otvorimo prozor ili vrata od terase i da se pozdravimo. Vi kada ste pre koliko godina sami sebe pozdravljali, sami sebe hvalili, većina ljudi se smela. Ja, sa mojim dobro jutro lutko. Tako, kako god je to bilo. I zahvalna Bogu što sam živa drava i što me ništa ne boli. I šta se onda desilo? Onda su se desili Luza i Hej seminari gde oni uče da kažu sebi zdravo lepotice. Da. Na primjer. I svi kažu to je ruška jakost. Pa ja kažem, vi ste izbrendirali sebe pre Luza Hej i svih onih. da. Znači, jer to je ono, ako ne voliš sad sebe... Ne možeš znači, ako voliti... gledaocima lepo da obećate da neće biti knjiga Ja ruška, nego životne tajne Ruška Jakić. To da obećate. Životne tajne, ruška, pa život, to je mudrost. Znači svoju mudrost... Zato što je to mudro. A kad kažeš, razmišljala sam posle našeg razgovora, ja ruška, jako je, stalno govorim da ego suviše ne treba... Pa svi će pogrešno da protumače. Protumačiće ga, ja koja sam protiv ega i koja kažem da ego ne sme da bude naš zaštitni znak. A onda kad kažem ja ruška, onda to izgleda kao zaštitni znak. Došli smo do ulaznih vrata. Ajde da napravimo mali predah. Moram da kažem da sam dobila jednu knjigu koju će dobiti naši gledaoci. Tajne za ljubav. Sanda di jo. Tu šta sam ja pronašla svašta. E pa sve ono što se ne čuje. Ja ne mogu da vam objasnim, ali koliko nekih stvari koje su mi bile negde u podsvesti, a koje nisam, zašto ljubav, zašto mi u stvari svojim, ne samo svojim ponašanjem, nego svojim domom i onim što imam u spavaćoj sobi, odbijamo ljubav. Čak i bra. E, ove lepe tri knjige koje će biti fantastičan vama udžbenik, bit će vam poklonjene. Kad se javite ali posle emisije na onaj naš lepi telefon 035-23-2399. Mogu ti reći da se jedno 2-3 puta potrošite. Delovi prostora i vaše zadovoljstvo. Ima tu fenomenalnih stvari. Ima njegovo neverstvo, njegov odlazak, ima svašta. E sad ovako, došli smo od ulaznih vrata. Ja pravo ću da vas odvedem do vaše kreveta i do onog što imate ispod kreveta. Ako je slučajno fioka u njoj, moraju samo da budu čista posteljina, čista garderoba. A mi trpamo svašta tu. Da vam kažem na terenu. Na terenu smo pronašli cipele iz svih sezona. E sad zamislite tu auru koja je polubolesna. Zamislite žensku osobu koja ne može da dođe do začeća. Nikako. Pronalazili smo alat. Muž je alat, pošto je mali stan, nemaju gde. Umjesto da se, kao što je na kraju se desilo, kupljene su 2-3 kutije, alat je spakovan u te kutije, stavljene su kutije negdje sa strane, oslobodio se krevet. Da aura diše, da se organizam oporavlja. Znači, najidealniji je krevet drveni sa 4 noge, da ima koliko toliko prostora ispod kreveta, što se kaže metafizički da aura može da diše, da se obnavi organizam. Ako baš je mali prostor i postoji ta kutija ili fioka, onda stvarno da gledaju čak garderoba, samo nakon hemijskog čišćenja jakne ili oprana garderoba može da ide u tu fioku. Znači nikako ono što smo nosili pa smo spakovali. Da, a inače to je običaj. Ajde, strpat ću to kao ispod kreveta i onda uopšte zaboravimo šta smo sve strpali. Da, imaju te ključne stvari koji, oni koji su se interesovali nekako za Feng Shui znaju da ne sme da bude ogledalo u spavaćoj sobi zato što su uvek neko treći meša u to partnerstvo. Nije dobro, ako baš mora da bude ili ako je na plakaru, on mora u toku noći da se prekriva. Znači, u toku noći ogledalo ne sme, ono što se kaže, da se vidi. Znači, u spavaćoj sobi ogledalo ne treba da bude. Ne.
krevet ispod prozora, ne, to imamo borbu sa arhitektama na terenu. A preko puta prozora to, da gleda da, okay. u baštu, ne, recimo? Ne, ne, to može, to može. Ali, na primjer, često postave u projektu francuski krevet ispod prozora, horizontalnog prozora, da. Nekog minimalnog i tako dalje. To nikako nije dobro. Znači, sve ono što može da šteti auri i što može energetski onako da... da loše deluje na spavača, ne nikako. Pogotovo u partnerstvu, mislim, to je stvarno... Znači, ljudi moraju da vode računa. Biljke nisu dobre, biljke u spavaću su prave biljke. To sam htela da te pitam. Jest. Obično mi volimo da stavimo neko cveće. Da, ne, ne, to nije poželjno. To nije poželjno čak ni u dekorativnim elementima u spavaćoj sobi, nije poželjno ni na posteljini, zato što je to yang stanje. Spavaća soba je yin, organizam mora da odmara. Znači, ali, ni kaže, posteljina ne treba da bude cvetna. Ne bi trebala da bude cvetna. Ja, to je stvarno lepo estetski. To može bude u gostinskim sobama. Može da bude u dečijim sobama, ali nema potrebe da bude u spavaćoj sobi glavnoj. Ili prave biljke. Kažu prave biljke, tajna kaže da prava biljka uneta u spavaću sobu tera muža da se zaljubi u mlađu. E sad, ja nisam za to da ljudi probaju. To je žene da probaju, znači nemojte da probate. Neke metafizičke tajne ne treba probati. Da, ne treba isprobavati. Da, da. Tako da ima tu dosta stvari što se tiče spavaće sobe stvarno. Problem su kupatila koja se vide u luksuznim domovima, kupatila u spavaćoj sobi koja se vide. Znači, uvijek mora da se napravi neki rigid zid ili neki paravan, da se to kupatilo ne vidi. Da nikako iz spavaće sobe se ne vide vrata kupatila. Vrata kupatila. Da, zato što to jednostavno štetno deluje ili na zdravlje jednog spavača ili na njihov brak. A što? Zato što je kupatilo mesto gde se prazni ljudski organizam. Znači, gde ljudi izbacuju sve iz sebe. Gde se i kupaju, gde se čisti i spoljni deo aure i unutrašnji organizma i ta energija iz kupatila kada uđe u spavaću sobu, to jednostavno ne može dobro da deluje. Kupite novo posuđe. Došli smo do kujne. Ako žele prosperitet. To pogotovo važi tajna za novu godinu. Kada je nova godina, uvek morate nekako, kao kad se rastajete od doma koji prodajete ili imali ste iznajmljen stan i sad prelazite u drugi. I uvek kažem, u mislima se pozdravite. Svake nove godine pozdravimo se u mislima za odlazak stare i poželimo dobrodošlicu novoj. Da, i to treba sve otpustiti sa ljubavlju. Ali, na primjer, mogu da probaju što se tiče novog posuđa da ga kupe sa namerom tog novog prosperiteta. Znači, to su male cake metafizičke. To su male cake, da. Da, koje treba probati. U stvari, od uspomena, ja kažem, mi se nekako mnogo vezujemo za uspomene. Da. Ja recimo polazim od sebe i onda sam rekla, uspomene su uspomene, ali treba zatvoriti vrata i otvoriti vrata nekim drugim izazovima koji će jednog dana biti uspomene, je li tako? Da. I sve treba otpustiti sa ljubavlju. Ne treba to... I ono što ja mislim, ne znam da li sam u pravu, da te, recimo, uspomene ne treba prodavati. Uspomene se ne prodaju. Meni su govorili i neke stvari koje ja neću, ne želim i ne mogu da stavim to drugo. Prodaj, ja sam rekla, ja svoje uspomene ne prodajem. Je li to u redu ili nije? Pa rekla sam na početku emisije da ključne stvari i ključne uspomene treba da čuvamo. Jer to su najlepše frekvencije ljubavi gde su naši preci nama ostavili. Pogotovo nešto ako je svojim rukama rađeno. I kažem, dan danas u domu svako treba da ima bar nešto što mu je baka rukom radila. Zato što šustikle zvane koje su štirkane. Da, jeste, Bože, kad jeste, se seti. Jeste. Ali samo jednu imati, napraviti svoj neki porodični mini oltar. Oltar je znači centralna tačka između neba i zemlje, gde je najveći fokus energije. Zašto to ne staviti na taj mini oltar u domu? Pa ti još nisi otkrila našim gledocima. Ja bih volela da ovo je tek početak priče. Evo, Sandra zna da sam ja celu svesku ispisala i da je sad vremena malo da prođemo kroz sve to. Šta si ti još završila? Znači, ja sam završila medicinsku školu i bila, pošto sam stomatološka sestra bila, obožavala sam maksilofacijalnu hirurgiju. I to je meni bio jedan deo života jako, jako bitan u tome. Nakon toga otišla sam u inostranstvo, upisala sam Cambridge sistem neki tamo u Engleskoj davno, davno, davno. Nisam se baš dugo zadržala, odnosno sam upoznala gospodina sportistu.
i neplanski smo krenuli fudbalski da se selimo. Bili smo u Španiji, bili smo u Grčkoj. Žena fudbalera, htela si da budeš onda, je to selidba, pa da. Pa da me neko tad pitao, baš i nisam želela, ali sud bi da mi je namestila. Ali otkud se ti tako razumeš, recimo, u medicinu? Razumeš ti u astrologiju, a ne veruješ u astrologiju? Da. E, sad, zašto? Pitam ja sad zašto. Obožavam, znači, Predraga Petkovića, Jovanu Lučić-Gajić i silne astrologe, obožavam. Jako su dobri ljudi. Dobri su stručnjaci, ali ima jedna stvar koju ja ne prihvatam, zato što sam ja strašno pobožna. Ja sam i svoju ćerku rodila na Svetog Nikolu, tako je i žensko ime. Moja ćerka drugi dan Svetog Nikola, a ja drugi dan Božić. Moj otac je rođen na Svetog Nikolu, brat mi je rođen u sekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja, malog mog sina mi je dao Sveti Andrej, tako da moj život je ta pobožnost, moj život je ta moja obnova trećeg manastira. Dobro, ima nešto u tome. Dobro, zašto si me pitala ko mesec dan... Kad ste rođeni, to? Pa zašto? Kako to povezuješ? Sa čime to povezuješ? Sa metafizika? Nećeš da odeš tajne? Nećeš. Malo kalkulišem, malo, ali uglavnom ja moram da imam... Što smo rekli, ulazna vrata u dom, ulazna ovih mogućnosti. Ja moram nekako vrata da otvorim, da uđem u nečiji svet, da osetim energiju. Kao kad sedimo, dogovaramo, pregovaramo, nikad ne smemo ovako. Evo, gledalci vide, vi sa svakim gostom sedite ovako. Ne, ja sa svakim gostom sedim ovako. Da, ali nam je telo ukoseno, onda ćemo uvek dobro da ispoštujemo i pogotovo, vidite sistem, šta je sistem ogledala? To gledalci da vam nauče tajne. Kada želite poslovno s nekim stvarno dobro da se dogovorite, morate da ga imitirate u pokretima. A ti sad mene imitiraš. Pa naravno. A da osoba ne primiti. Ovo je fantastično. Pa to su vam tajne stručnjaka. E sad da se vratimo samo na tu astrologiju, numerologiju i to. Super su nauke, nego samo ne sme jedna stvar koja se kosi, naravno, kogod je u pravoslavnoj veri i na naš način, onaj pravi naš kako treba, ne može da se priča o prošlom životu. Postoji jedan život u kojem mi živimo da bismo otišli na taj drugi svet na pravi način. Astrologija priča o tome da je svaka osoba imala prošli život. Eto, to je samo... Znači, ja sam to završila i položila. I završila sam i numerologiju i astrologiju i tako dalje, ali samo ja delove koji meni trebaju za moj rad. Samo delove i koristiš samo neke delove. Tako je, tako je. Nikada niko ne sme biti prognostičar ni za koga. Tačno. Nikome da se dogovori, ja kažem, naučite metafizičke tajne da možete da vladate svojim životom. Metafizika je čudo, ja obožavam i stalnost. Se time nekako bavim praveći u stvari ravnotežu. Isto sam verujuća od kad sam rođena generacijama su moji verovali u Boga. I baš sam ti pričala kada mi je čuveni docent Protojere Dragomir Sando gostovao, on je rekao, zar ova moja crna odora znači da ja više verujem u Boga od vas. A crkva je samo arhitektura. Znaš, ono kažeš, idi u crkvu stalno, moli se Bogu. Ne. Ja odem u crkvu samo kad osetim potrebu. Ako je Bog u meni, ja se onda molim njemu. E sad, imam ja jednu stvar da dodam koja je veoma bitna za gledalce. Svaki dom mora da ima kandilo. Mora da ima kadionicu. E, ja, gde treba staviti kandilo? Ja imam kandilo koje treba da premestim. Gde da ga stavim? U dnevni boravak? U dnevni boravak. Nedeljom ujutru, svaki dom, znači ženska osoba, majka svoje dece, domaćica kuće. Ja tamjanom redobno to. Dom mora da se okadi, kandilo mora da se upali. Znači ne postoji veće moći koju možemo da napravimo u svome domu i lepše frekvencije ljubavi. Jer najveća tajna univerzuma jeste ljubav. Na sve moguće načine. Te emocije. Sve što si ti i radiš i ono što ja radim jeste ljubav. Ali ljudi zato dolaze na seminare ili na radionice ili šta god, na dodatnu edukaciju jer ne mogu da shvate. Ja kad pričam o toj frekvenciji ljubavi, ja to pričam i u poslovanju. Znači bilo koji proizvod kada želite da prodate, bilo koju uslugu kada želite da uradite, vi morate da objasnite klijentu, pacijentu, kome god, sistemom njegovih emocija. Kao što čovek kada uđe u prostor, on svojim emocijama i sa svih pet čula, on oseti energiju tog prostora. Tačno. Znači, kada se pravio prvi Feng Shui hotel na Balkanu, poenta je bila da on lepo izgleda, okej, ali svaki gost koji uđe u taj hotel svojim čulima treba da oseti miris, temperaturu koja je pamtljiva,
temperaturu, znači tela, vizuelni prikaz, muziku da čuje, osjećaj vode koju daje fontana na određenom mestu, znači sve svoju frekvenciju. Ali ti, ono što si rekla, nikako u spavaćoj sobi fontana, voda. Voda ne nikako. Ona odnosi ljubav. Znači, M je razorna voda za auru, M voda na lošem mestu odnosi određene aspekte života, ali u sobi partnerskoj ne nikako. Ne nikako, ne, što nikako. Rekla Ruška. Ne, kaže nikako. Ovako, slike na zidu koje imaju vodu stvaraju suze u spavaćoj sobi. A rekla si i cveće, čini. Cveće, da, cveće sam rekla zato što se onda gospodin, znači muška osoba, u mlađu partnerku se zaljubi. A znači voda... Voda ne, cveće ne, ogledalo ne, metalni krevet ne. Ali čovek koga voliš, da, u krevet. Da, ali moramo prvo sve ovo da namestimo. Ali prvo sve namestiš i izbaciš ispod kreveta i sve ono što si čuvala godinama. Znači, ne voda, ne ogledalo, ne cveće, ne plavo. Ne plavo, bravo, da. Ne plavo, to je isto element voda. A, ne, vidiš, zato što je voda. Sad ste se setili, da. Sećam se, pa se, znaš ti koliko sam se ja nedelju danas sam učitam. Dobro, znači to sve kad izbacimo, onda moramo da vidimo caku kako ćemo da ga privučemo. Zašto plava boja? Zato što... Element voda. A ja recimo vodu obožavam, ja ne mogu da funkcionišem dok se ujutru ne istuširam ni ne operem kosu. O, dobro, to je drugo. To je drugo, zato što voda stvarno nosi sve i loše misli i otkud nam sad si sanjala i ono. Sve, sve, da. To je voda, ali s druge strane voda u spavaćoj sobi zaista... Po sistemu elemenata mnoge stvari, znači u alternativnoj medicini, to je ono što smo malo pre pričali pa nisam završila. Ja sam diplomirala u klostersu u Švajcarskoj za Feng Shui stručnjaka, ne znajući da će tada predsednik Kim Ag instituta da mi da licencu da budem njihov predavač. I onda sam 2-3 godine radila kao njihov predavač i otvorila svoj centar za obrazovanje ovde u Beogradu, koji će biti sad jedini u svetu. Ali ajde, to ćemo da najavimo po čemu. Znači, verifikovan na neki način od određene institucije. I diplomirala sam za terapeuta alternativne medicine u Nemačkoj, u Mittenbergu, zato što sam želela da telo ubacim u prostor i da povežem uticaj prostora na sve organe, na ljudski organizam i na sve aspekte života. I da budem pravi dijagnostičar. Da, to je u stvari fantastično. Zato volim prvenstveno na svim tim besplatnim radionicama. Volim da pregledam nacrte i da radim dijagnostiku, da ustanovim tačno gde je, od čega je krenuo zdravstveni problem u delu uticaja prostora na zdravlje. Znači, prostor koji je uticao na deo našeg organizma da se on razboli. Tako je. To je u stvari fantastično što si to spojila. Ja ne znam, mi potrošili smo jedan sat vremena. Samo da to, da. Ne stigo smo do tajne za ljubav, ali to će biće. Ajde da prvo, znači gledalci, prvo malo da pogledaju drugim očima svoje domove. E, to je najvažnije da daš sad neku lepu poruku. Znači oni pogledaju. Evo. Tako je. Da, drugim očima pogledaju. Ja sam školski primer nekog koje sad počeo. I šta je još dobro? Ja uvek kažem, skicirajte svoj prostor. Pogledajte, obeležite prostoriju gde je nered. Čak u mojim knjigama mogu da nađu delove prostora da li je sever, da li utiče na karijeru. Ako je nered u severu, to je uticaj, na primjer, na karijeru. Ili uticaj na loš rad urinarnog dela. Ako je jugozapad, to su problem odnosi, partnerski odnosi. Tu je začeće, tu je problem muškarcu sa imovinom, nasledstvo njegovo. Znači, mnoge stvari u toj dijagnostici su... 100% tačne. Sve ima veze. Na kraju naše telo, naša duša i u stvari prostor u kome živimo, naš dom, to je naše drugo telo. Tako je, drugo telo i to je naš život. I to je u stvari naš život, a u stvari, evo ja polazim od sebe i zato bih htela da prenesem poruku našim dragim gledaocima da treba učiti, evo ja sam imala otpor prema tome, prosto jednostavno, a sad polako počinjem da razmišljam zašto su se meni neke stvari u životu dešavale, a čitajući tvoje tekstove na BG online-u, shvatila sam koliko to ima veze. Jeste. Mnogo mi je drago što smo se upoznali i što ćemo se... Došli smo... Ne možemo, trebalo bi jedno 3 sata da pričamo, da bi došli do svega.
došli smo, ulazna vrata, spavaća soba. Malo kuhinja. Malo kuhinja. Ali ono što je najvažnije, da tri najbrža gledoca ili gledateljke, znači Tajne za ljubav, čitate zajedno i sa svojom decom i sa svojim muževima, jer između jednog čoveka i jedne žene ne treba da postoje tajne. Te tajne treba da se rešavaju. Da se dele. Da se dele. Telefon je naravno 035-232-3999. Gde može inače knjiga da se kupe? Imamo naš Feng Shui shop na Terazijama. Odlično. Ajde, jedna rečenica, tvoja poruka, onako da nam sve kažeš. Volite. Volite i budite voljeni kako decu, kako sebe, kako sve oko sebe, tako i svoje domove. Mnogo su besni, mnogo su ljuti, nemojte. I novac nema nikakve veze sa ljubavlju, to će da bude jedno od sledećih naših tema. Ali treba da ga imamo. Ja samo kažem da bih volila da imam onoliko koliko sam zaslužila. A zaslužile smo obe. Nadam se da ste večeras uživali i da smo tek načeli neke teme, a meni je drago što ćemo sarađivati i što ćemo imati još mnogo, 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 mnogo priča.